4, 7. Dobro, u kom mestu? U Rogovu. Eto škola. Da. Uroša Prilića. Treći. Volimo djetu u školu? Da. Ako je ne, zašto ne? Ako je ne, isto zašto? Zato što mora, a ne moraš ti da učiš, ali nekako, kako bih ti rekla? Kada učiš nešto novo saznaš, nije da mi je to tako komodno. A koga, koji su to novini predmeti? Matematika! Matematičko! Matematika mora da se uči. Matematika. Malo še to je. Matematika. Fizičko je. Znači matematika manje. Da. Mi smo pogrešili. Ima nekome kome je omiljeno predmet srpski, likovno. Ne! Matematika i fizička. Matematika i fizička. Dobro. I užina. Dobro. Ja dolazim ispred ustanove koja se zove Kulturni centar. Nadam se da ste nekada bili. Ako niste, prvom prilikom ćemo to promeniti. Moji drugari dolaze ispred gradske biblioteke i mi smo danas ovde sa vama u okviru Dečije nedelje da uradimo jednu lepu radionicu, da slušate jednu lepu priču i da nešto uradimo zajedno. Koja je tema i čime ćemo se mi danas baviti, reći ćemo Vlada i Tanja, i ja ujedno želim da im se zahvalim što su ovde danas sa nama. Pa hvala tebi, Nikoleta, što smo ovo uspeli da izvedemo i da organizujemo i hvala deci što ste došli, školi što nas je primila i roditeljima koji su odlučili da prisustvuju. Retko kad imamo priliku da se družimo, da su prisutna i deca i roditelji u školi, a i van škole, da se svi zajedno skupimo, je postala prava retkost. A što smo mi odlučili danas ovako da se skupimo? Pa zato što je tema Dečije nedelje, koja traje ove nedelje, tolerancija, empatija i solidarnost, ali se, to su sve neke velike reči i ne znam da li ih znate, pričat ćemo o njima, šta koja znači, ali kakva solidarnost međugeneracijska, to znači da treba da se družimo ne samo sa svojim vršnjacima, nego i sa osobama koje su starije ili mlađe od nas. Jel se vi družite sa nekim ko je stariji od vas dosta? Da, da, da. Sa kim? Sa Dušanom. Sa Dušanom. Pištom. Sa Dušanom. Ja. Sa ovim Dušanom. Da. Sa ovim. Specifično po tome što treba da budemo empatični. Šta to znači? Znači da izujemo naše cipele i obujemo nečije tuđe. Ne baš bukvalno, ali znači da probamo da se stavimo na tuđe mesto i da probamo da osetimo kako se taj naš drug, drugarica, baka, deka oseti. E, to znači to biti empatičan, a Vlada će vam nešto kasnije reći šta to znači ta velika reč solidarnost. Stići ćemo. Danas ćemo da čitamo jednu priču koja govori o dobroti kao osnovi solidarnosti, empatije, tolerancije i priču o nesebičnom davanju i uzimanju, o željama, kad su one realne, kad su ostvarive, kad nisu i tako dalje. A za početak, mi smo se predstavili vama, ja sam rekla sam Tanja, ako ste zaboravili, ovo je Vlada, Nikoleta i njen pomagač Tuki, tu su okolo. A sad bih volela da čujem kako se vi zovete, ali pošto nemamo dovoljno vremena da se svi predstavljate pojedinačno, znate šta ćemo da radimo? Kad ja kažem 1, 2, 3, vi ćete
ćete što glasnije možete viknuti svako svoje ime. Može? Da. Ajde. Ovo se odnosi, sve što sada radimo, odnosi se i na drugi red, odnosi se i na roditelje, bake, deke, staratelje. Znači i vi treba da vičete što glasnije svoje ime. Na prethodnoj radionici su nam malo bili odrasti stigljiviji nego deca i to ćemo sad da proverimo što je to tako. Tako da slobodno, vi učestvujete realno kada vi igrate se zajedno. Sada ćemo da vidite nebude blizu, tako da nas čuje ceo kolovat. Može? Da. Znači, svako se varam, ćete biti čuđi. Znate kako se to da. Ponekad kad je kamera prisutna, meni se desi da zaboravim kako se zove. Ali vi nećete. Može? 3, 4, sad. E sad, ovo je bilo zabavno. Jel' bilo? Hoćete još jednom? Ajde, ali ispravite se. Da se čujemo dobro. 3, 4, sad! Bravo! Ovo je bilo zabavno, ali kada se druži, kada se čita, kada se priča, kada se upoznajemo, šta je potrebno da znamo? Potrebno je da se... Potrebno je ovako da pustite uši, probajte, kao lomanjaci, da se da malo E tako, odrasli, otvorite uši. E sad, kad ste otvorili uši, da vam kažem da ovde nema, ne treba da se stidite, nema ničeg lošeg u igranju, i nema pogrešnih odgovora. Šta god vas ja pitam, ono prvo što vam padne na pamet, ali stres. Ovde nema ocenjivanja danas, jer ne moramo, i nema pogrešnih uši. Važi? Samo malo. Za opuštanje ušiju je jako dobra jedna stara igra. I sad ćemo da vidimo ko bolje funkcioniše, mi odrasli ili vi mlađi. Neka. Igra se zove gluvih telefona. Izgleda je ne znaju. Izgleda ne znate ovu igru. Znam. Ne bi se mi čuo. Dobro, sada ćemo da proverimo da li znate. I kakvi ste u toj igri. Ja ću da kažem Vladi, a on će dalje. Ajde, Lazare, Lazare. Dođi. Ti šakme tu. Ajde, ajde. Šta si čuo? Šta si čuo tamo kada je? Sovi daj. Kako? Sovi daj. Sovi daj. Sovi daj, jesi ti rekao sovi daj? Ne, ti si rekla, nisi je rekla sovide. Nisam ja rekla sovide. Šta sam ti ja rekla? Ti si rekla jednu reč koju si spomenula na početku, a to je ona reč solidarnost. I od solidarnosti smo tu negde stigli i postala je sovidajnost. Sovidaj i sad sovidaj. Dobro. A šta je zapravo ta solidarnost? Solidarnost je udruživanje da pomognemo nekom, odnosno pomaganje. Naprimer ovako, ja tebi bacim 5, ti šalji dalje. Da vidim koliko brzo ćete da pošaljete 5.
Znači ti tvom drugu, 3-4 sad. Eto, to je solidarnost, kad se udružimo da... Napravimo nešto dobro. Kad se udružimo, recimo, da pomognemo nekom drugaru, drugarici, da dođemo svi da mu pomognemo, da recimo donese novi sto u školu ili u sobu, ili kad mu pomognemo, kad skupimo pare drugaru, svi zajedno da kupimo futbolsku loptu ili neku lutku. Ili kome tako. Šta već tako. Pare da mu pomognemo, nekad tako. Se skupimo da okrećimo učionicu. Ne. Ili nešto. Jeste vi nekad se skupili, poradili nešto kao razred zajedno? Pa šta da čujem? Igrali igrice. A nešto da pomognete? Solidarnost nije samo. Moj zavičaj. Moj zavičaj. Pravili smo zavičaj. Pravili smo zavičaj. Povratac o našem zavičaju. Da. Pomogli smo našim ocenama, da dobijemo valju ocenu. Dobro, nešto sakupljali pa to nešto da nekom pomogne. Staru odeću, na primer, čepove plastične možete da sakupljali. Eto, vidite da ste solidarni kao so, a niste ni znali. Dobro. E sad, vi ste ovde, čini mi se, pogrešili sa ovom solidaj ubio, a sad ćemo da proverimo sa odraslima kako njima ide, može. Što se ne? Da smislimo neke teške reči. Ja. Sad treba da ustaje. Dobro kaži. Dobro drvo. Dobro drvo. Tako je, to sam ja i rekla, je li tako? Dobro drvo. Dobro drvo. Dobro drvo. Dobro drvo. Pa šta čekam sad, ovaj vaš sovida je kao bio teži nego dobro drvo. Šta? Dve reči. I bez greške se pomoći. Da, drvo je ovako. Ono je bilo teže. Dobro drvo! Vama se dalila. Nego, ja hoću da vam kažem da to ne znači da su odrasli pametni od vas. I ne znači da su oni veći od vas. To samo znači da oni imaju više iskustva u životu od vas, jer su duže na ovoj planeti. I naučili su da slušaju. I sad još jednom, pre nego što počnemo da čitamo, pustite te uši. Ajde da vidim. Dobro, oni su vas pobedili. Ajde da vidimo drugu igru. Ustanite. Razmrdajte se. Dobro. Pusti uši da me slušaš. I sad ovako kažete. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Skoči. Skoči. Čuči. Skoči. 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 Lezi. Da proveravam sa vama ovu igru ili se predajete ovdje? Ili ćete da šučite i da ne? Ovo ste dobili bez borbe. Bravo! Aplauz za nas. Ali ima još jedna igra gde se proverava ovo mali i veliki čovek. Ovako.
Da vidim, koliko vi znate da nabrojite vrsta drveća? Ko se javlja? Izvoli. Orah, šljiva, kruška, jabuka, jela, hrast i bor. Da. Sedam, dobro. Mi rekao da može više od sedam. Vrsta drveća. Izvolite. Hajde, Saška. Ajde. Sad ću da vam pomogu, možeš ti sam. Možeš. Breza. Breza. Višnja. Jabuka. Jabuka. Trašnja. Kruška. Kruška. Orah. To je bilo, nema veze. Drvo. Kako sam htjela da kažem? Lešnik. Lešnik, šest, isteklo vreme. Šta? Smoko. Pa ne možeš, ti moraš da probaš ti da nabrojiš više od sebe. Ajde, smoko. Ajde, probaj. Udri, može da se pomoći? Ne, jela. Ona. Javor. Bukva. Hrast. Orah. Višnja, jabuka, trešnja. Kruška, trešnja, breza i šljiva. 10, dobro, odlično, svaka čast. Deca, boga mi, deca iz grada nisu znala ovoliko vrsta da nabroje. Ajde da pitamo sad odrasle. Ko će da se javi, da nabroji što više vrsta, treba pobedite decu. Da vidimo da li i ovdje ćete da se vadite na iskustvo. I nema da povlađujete decu, to nema kod nas. Žurjela, svarjela, pisa, lešnik, jabuka, kruška, šljiva, višnja, trešnja. Jasen, topola. Breza. Breza, brez. Jasen. Vrba. Vrba. Tisa. Tisa. Topola. Ringlov. Ringlov. Dobro. Šljiva. Šljiva. Nije, bravo, dud. Bravo. Popili, što bi se reklo. Ali nisi niko popili u ovom skapenju. Dakle, šta je moja poenta? Poenta je ova radionica i nastala kao... zvala se Mali veliki ljudi. Gde smo, neku ideju smo zajedno razvijali da šta su to mali ljudi, a šta su to veliki ljudi. Ajde da čujem sad vas, ili imate ideju šta su mali ljudi, šta su veliki, izvoli. Pa ja imam dve ideje. Mali ljudi kao oni ljudi što su niski onako i veliki ljudi oni što su baš visoki. A druga ideja mi je pa mali ljudi kao deca i veliki ljudi kao odrasli. Jeste, znači po starosti i po visini. Da. Ali ja kad sam pravila ove radionice, imala sam nešto drugo na umu. Kad kažemo veliki ljudi ili mali ljudi. Izvoli. Pa, na primjer, veliki ljudi su, znaju možda malo više, mali malo manje. Imam još nešto da veliki ljudi kao nešto pronađu ili tako nešto, a mali bravo. Onako. Bravo. Kao, na primjer, Nikola Tesla je struju. Da, pa da, to je tako. Da, sve sam te učinu. Da, što ste stvarili. I rekli ste po znanju, znači veliki smo ili mali po znanju, a ne po količini priče dok naša drugarica ili drug govore. Šta vi mislite još ili imate nešto da dodate? Tako žustro raspravljate, što baš i nas... Kako su mali ljudi, veliki ljudi, ovi što imaju puno znanja i puno su pronašli, i veliki Pardon, moji bi trebali da uđu od stajnika. Šta su mali? Pa
onda bi trebao i... Mali su najgori. Zato što ide u školu. Trebao bi biti... Pusti mi čitav jedan deo, zato što ste između sebe razgovarali, onda uši ne dade. A i ne poštujemo baš prijatelje. One su rekle umeđu vremenu da su veliki ljudi, ne oni koji su stari, nego zapravo oni koji puno znaju. Tako je. Nekad neko s 80 godina može da bude mali čovjek sa sitnim Messi, čovjek. Messi. Može da se ovo... Messi je dobro. No. Čast. Otkrili ste zašto smo mi pokrenuli ovo, sa idejom da kažemo da ne postoje crni i beli i žuti ljudi, da ne postoje niski i visoki, debeli ili mršavi ljudi, nego da postoje dobri. Dođi ti i sedi pored mene, moja. O, ja? Da, baš bi želela. E, hvala ti. Super. Nego postoje mali ili veliki ljudi po svojim osobinama, vrlinama ili manama, onda su mali ljudi. Ili tako? E sad, ja bih volela da ćemo pisati, Vladimire. Da pišemo. Podelit ćemo vam lišće na kojem ćete vi da napišete pa neko lišće koje smo mi napravili. Na svakom tom papiriću ćete napisati vaše ime i prezime i onda ga dodati Vladi ili meni, a mi ćemo nešto da uradimo sa vašim imenima. Ja bih vas stvarno zamolila još jednom da slušate. Izvoli. Izvoli. I posle kad završite, prosledite dalje olovke. Pažljivo, da bi posle mogli da razgovaramo o knjizi. Može? Ne puno, dva, tri pitanja. I na odrasle se odnosi. Evo, izvoli Vlado knjigu. Ja ću ovo dalje da završim. Dakle, čitat ćemo knjigu Dobro drvo koju napisuje nacrtao Sidney Sheldon. Sidney Sheldon? Da. Mislim, ne, Shel Silverstein, bože. Izvinjavam se, ja sam isto u biblioteci i pobrkao sam autore. Znači, Dobro drvo, Shel Silverstein je napisao ovu knjigu. Ste spremni? Da. Uši spremne? Jesi ti siguran da si ti spreman? Ne, ali šta ću? Dakle, ovako. Priča počinje ovako. Bilo jednom jedno drvo. Dobro drvo. Puno ljubavi za jednog malog dječaka. Dječačić je dolazio do drveta svakog dana. I vredno sakupljao popalo lišće i isplevši listnatu krunu, zamišljao je da je šumski kralj. Peo bi se uz stablo dobrog drveta, njihao se na njegovim granama i jeo njegove slatke plodove, jabuke. Dobro drvo i dječačić ponekad bi se igrali žmurke. A kad bi se umorio, dječačić bi zaspao u senci drveta. Mali dečak je veoma voleo dobro drvo i voleo je da ga grli. Možete da vidi. I zaista voleo ga i srcem i dušom. I dobro drvo je bilo srećno. Ali vreme je neumitno prolazilo. I dečak je odrastao. I dobro drvo je sada često ostajalo samo. I onda jednog dana dečak ponovo dođe i dobro drvo mu reče:
Hajde, dečače, popni se na mene i poljuljaj se na mojim granama, najedi se mojih jabuka i odmori se u mojoj senci i budi srećan. Ali suviše sam veliki da bi se peo na tebe i igrao se sa tobom, odgovori dečak dobrom drvetu. Želim da kupim toliko stvari i da se zabavljam, a znaš, potreban mi je novac. Jer možda mi daš malo para? Žao mi je, odgovori dobro drvo, ali ja para nemam. Sve što imam jesu lišće i jabuke. Ipak, dečače, možda bi mogao da ubereš moje jabuke i da ih prodaš u gradu. Tako ćeš doći do para i budeš sretan. I bi tako. Dečak se uzvera uz drvo, pobra njegove jabuke i potom ih odnese sa sobom. I dobro drvo se opet osjeti srećno. Dugo vremena je opet prošlo i dečak se nije vraćao. I dobro drvo je bilo veoma tužno. A onda, jednog dana, dečak ponovo stiže i drvo radosno zašumori. Ej, dečače, uspni se uz moje tablo i poljuvaj se na mojim granama i uživaj. Nemam vremena za to, imam previše posla, odgovori dečak. Želim kuću u kojoj će mi biti toplo, objasni on. Želim da imam ženu i decu i za to mi je potrebna kuća. Jel možda mi nabaviš jednu kuću? Pa nemam ni ja kuću, odgovori drvo. U stvari, čitava šuma je moja kuća. Ali, evo, možeš poseći moje grane i od njih sebi sagraditi kuću. I tako ćeš biti srećan. I bi tako. Dečak poseče grane dobrog drveta, odnese ih i sebi sagradi kuću. I dobro drvo je ponovo bilo srećno. Veoma srećno. Još mnogo vremena prođe, ali dečak nije navraćao. I kada se ponovo pojavio, dobro drvo je bilo toliko srećno da je jedva bilo u stanju reč da izustri. Hajde, dečače, pozva ga drvo saptavim glasom. Dođi i poigraj se. Odvet sam stari tužan da bi se igrao, odgovori dečak. Ali bi želeo jedan čamac da bi mu odrezao da lepo da. Možeš li mi naći neki čamac? Poseci moje stablo i ne čini sebi čamac, odgovori dobro drvo. Tako ćeš moći da odjedriš daleko odavde i da budeš srećan. I tako dečak poseče stablo dobrog drveta i načini čamac i odjedri daleko, daleko. I drvo je bilo srećno, ali ne i presrećno. Mnogo vremena je minulo i dečak se najzad ponovo pojavio. Žao mi je, dečak se dotiče ga drvo, ali zaista više nemam ništa šta bi ti mogao dati. Znaš, ne rađam više jabuke. Zubi su mi se već odavno istrošili i više ne mogu da jedem jabuke, reče dečak. A nema više ni grana, nastavi dobro drvo, na kojima bi se mogao ljuljati. Odveć sam star za takve stvari, mislim, za ljuljenje na granama, reče dečak. A nema više ni debo, reče dobro drvo, na koje bi se mogao popeti. Odveć sam umoran da bi se pentrao po drveću, zaklima glavom dečak. Žao mi je, ustaknu dobro drvo. Želao bih da mogu bilo šta još da ti dam, ali ništa mi više nije ostalo. Sad sam samo jedan stari panj. Žao mi je zaista. Pa, više mi mnogo i ne treba, uzdahnu dečak. Tek neko mirno mjestašce gde mogu sesti i predahnuti. Znaš, veoma sam umoran. U redu onda odvrti dobro drvo i stežući se što god mu je više bilo moguće. Pa stari panj baš jeste pravo mesto da se na njemu sedi i odmara. Dođi, dečače, i sedi. Sedi i odmori se. I dečak postupi kako mu bije rečeno. I dobro drvo se osjeti beskrajno sretnim. To je to. Niče. Ko je to tako srčan? Ko je to tako srčan u tapšu? Se dopala priča? Da? Kako se ostalima dopala priča? Pa da je lepa priča i da, kako to da kažem, nekako je meni bila i malo tužna, zato što je dolazio samo da bi nešto uzeo i tražio.
Pa da tako bilo mi je malo i tužna, a i lepa. Ideja, pa ovo isto, neko koji non stop je nešto uzimao od njega. To je smešno. Pa da, to je ponekad presmešno koliko ne znamo da odredimo meru, jel tako? Nego daj. A reci ti meni, je li uvek bio dečak takav? Je li su uvek imao taj odnos sa drvetom? Da traži nešto od njega ili u početku radio nešto drugo? Pa, ja mislim da je u početku, kako kažem, bio dobar, a malo i pred kraje tražio Luda. Da. Malo je poblesavio. Šta su radili na početku knjige? Izvoli. Sarađivali su. Sarađivali su kako? Su pisali domaće? Ne, nego je drvo pomagalo dečaku da napravi kuću sebi. Da. Igrali su se. Igrali su se žmurke. Žmurke? I se ti setiš nešto što su uvijek? Izvoli. Dečak se je ljuljao na granama od drveta. Dakle, i onda se tu nešto pobrkao se, on hoće samo da traži. Razmislite o njegovim osobinama, pa na koga vas to podseća, to davanje. Izvoli. Na Čiču. Čiču? Mm-hmm. Ko je Čič? Stric. To je Stric? Da. A zašto Čič? Zato što sve daje. On isto da. Vidiš u njemu mogu. I babe i deda, zato što, mislim, kada smo moja sestra i ja bile male, onda su nas čuvali dok su mama i tata bili na poslu, a i mami i tati što su nam isto, što nas i dalje čuvaju. To je s nimi... Oni traže od tebe, onda neki ovu ili nešto za uzvrat? Ne. Ne samo tako te čuvaju, vole, daje? Pa... Ponekad traže malo da budem bolja, da dobijem više petica, ne toliko četvorka. Jedina neka stvar koju traže, izvoli. Na moju stariju sestru. Bravo, na sestri, braće. Otvorimo srca, uši, misli, proširimo. O dobrom drvetu smo sad razmišljali kao recimo o nekom članu porodice koje nesebično nam daje. Ajde da probamo još ovako da proširimo sliku. Na koga vas dobro drvo još podseća? Gde smo mi to i ko nam to nesebično daje?
Ti si se već setila, izvoli. Škola. Još je. Porodica. Priroda. Priroda, sad smo već blizu, blizu, izvoliti. Selo. Selo, dobro. Planeta. Bravo. Kako ti zoveš? Mija. Ajde da nemaciš Mija 5. Ti si baš sad izašla iz, što se kaže, kutije i jako se široko razmišljala i to mi služe priče da nas nauču da što šire razmišlja. Kako je to ovo drvo simbol planete? I šta mi to uzimamo od planete, a ne vraćamo? Drvo. Ko je rekao? Si ti rekao drvo? Bravo, jeste. Šta radimo? Kako uzimamo drvo? Možemo pravimo kuće, čamce. A prvo je šta? Sečemo. Pikete. Da. I je li to radimo sa merom ili sadimo u isto vreme ili nekad bez mera sečemo? Nekad bez mera. Pomaže da imamo što više vazduha i kiselnika. Mi mu tako uzvrćemo tako što ga, kao što je Lazar rekao, tako što ga sečemo, bacimo ga u vatru i ide dim tako. I... Zagađuje, da. Mislim, u redu je da nam trebaju kuće i u redu je da se ogrejemo kad nam je hladno, ali bi bilo dobro da nekada za uzvrat i posadimo koje drvo. Jel' tako? Pa da malo vratimo prirodi. Zagađujemo često reke. Šta još radimo u zemlji? A da nije dobro? A ti si rekao da se drvo zaliva, tako možemo da vratimo. Dobro, čime? Smećem. Smećem, bacimo svuda smeće. Dobro, super ste mi razmišljali. Sad moram malo da proverim i odrast. Može. Odrasli, šta vi mislite? Deca su nam pričala o drvetu. A šta vi mislite o ovom dečaku? Ono što mene najviše zanima je šta vi mislite što Shel Silverstein zove sve vreme ovog dečaka dečak? Čak i na kraju knjige, kada je on već star čovek, on ga uporno zove dečak. Šta mislite što je to tako? Ovo je malo teže pitanje za vas. Probudi dete i kad odraste da nađe svoje, sebe kao da bude ono dete, svi treba da zadržimo to dete kad ostarimo u sebi. Da budemo uvek razdragani, veseli, puni igre, a ne da trčimo za materijalnim, da jurimo novac, da stičemo, da stvaramo, onda se tu negde izgubimo u svemu tome. Podsjetio koliko je važno da ostanemo dete, da sačuvamo to dete u sebi. Koji deo vas vas najviše podsjeća na dete, kad bi vas neko pitao? Koji deo tela ili već nečega podsjeća najviše na dete? Možda ruke. Ama ruke, dobro. I vama ruke. Što ruke? Čisko su. Igra. Asocijacija na igru, na rad, na pokret. Na neki razdrag, da je vam najzrije. Jeste samo igrate ili još nešto radite? Učimo. Učite, učite, vredno. Izvoli. Ja idem na fudbal. I ja jeste. I sviraš klavir. Sviram dakle, ja. Dakle, dečije srce je puno stvari, što je moto ove nedelje, veliko srce dece. Imate mnogo, čini mi se da dok smo mali bili, dok smo bili deca, da smo mnogo nekako šire razmišljali. Kao da smo se nekako malo zatvorili usput. I nije loše ako se igramo zajedno da se podsjetimo koliko je igra važna.
da nastavimo baš ovo igranje. Sad ćete doći kod mene, kod ovog drveta polako, pošto ima, svi ste mi dali papirić, pa i ima. I sad ja ne mogu, moraš samo malo, dva koraka da mogu da priđem. Pazi, tebi se odvezalo pepe. Ovako, ovo dobro drvo će sada da vam da ovo lišće, kao ovo drvo u knjizi. Na svakom listiću, jeli, piše nečije ime. Da. To će biti vaš tajni prijatelj. Ne! Nema veze da li ste izabrali odraslu osobu ili svog vršnjaka, treba da smislite neki poklon. E sad, taj poklon ne treba da bude skup i ne bi baš čak možda da kažem ne bi ni smeo da bude skup. On bi trebao da bude onako simboličan. To čak može da bude i jedan zagrljaj. Može da, možete nešto da napravite, što je rekla ova žena, rukicama vašim lepim. Možete nekoga da, nekome da poklonite vašu pažnju. Možda će taj neko odmah biti srećan ako mu poklonite, samo da ste ga primetili. Tako, znači ništa veliko važi. E sad ja, pošto sam nepristrasna, ja ću da biram. Nepristrasna, ali znate šta ta reč znači? Da se stresni. Ne, nego znači da sam kao objektivna. Jel znate šta znači reč objektivna? Ne, ne. A, da nisam lična, nego da biram ovako bez da vas lično poznajem i tako. Izvoli. Sakri i idi na mesto. Ne. Sakri, idi na mesto. Thank you.